ovde ljude koji me smaraju po kući, tu pojedince, Nenu, Mikija, tu što me prozivaju, a za gledalce pogotovo, ja stvarno, koji gledao reality od početka, zna da sam imao više puta problema s kičmom, više puta je prolazilo, znači to je spazam, to je išijas koji imam i vučem od pre par godina i to je normalna stvar da te pusti. Sad ja kapiram da treba da se foliram do kraja, ako me ne boli, ne padam i napolje se foliram. To prvo, drugo, imam mnogo veći problem od toga napolju, koji sam rekao da kad doživi 2018. godinu, bit će mi sve jedno, nema potrebe da se trudim da izlazim napolje. A da mi se ide kući, to nije bilo pitanje tada, ja sam rekao da ja moram da idem kući, zato sam organizovao sebi nominaciju i sve to lepo iskombinovao. Međutim, nisam otišao kući, iznervirao sam se to veče, sutra dan, i rešio sam da budem normalan, jer stvarno nisam ono depresivan čovjek i ne umem stvarno. Ide mi se kući, mislim da sam dosta nebitan ovde, mislim da nemam neku specijalnu ulogu ovde u posljednjih dva meseca, što sam sam izabrao, naravno, da budem taj statista i šta god već ovi reality igrači to zovu. Imamo 10 minuta, 15 za prodavnicu, apsolutno nemamo nikakve privilegije, niko od nas ovde, stvarno ne bi rekao da gladujemo, da ne gladujemo, znači nema ono kao nikakih tolerancija što se tiče toga. Imamo 10 minuta da uđemo u prodavnicu i to neki odabrani, znači to je sve ta kao reality psihološka igra, sve ja to kapiram, ali meni to nije sprdnja i ja ne bi tako nikad sebi to dozvolio. Evo, ja mislim da se svi slažu ovde sa mnom. Mića se ne slaže, on ima svoju... A prvi ko kaže ti donesu pustinu? On ima ovde svoju ulogu i on kuka čak. I on kuka čak za kompleks i jogurt. Tako da mi ovde gladujemo i svi ljudi koji gledate i glasate, znajte da se mi ovde maltretiramo. I lično se osjećam kao bukvalno izrabljavanje. Ja ne znam. Rekao, znači čuo sam Teodoru, čuo sam sve kako komentarišu ljudi, zašto su ovde u problemu, zašto žele da idu kući. Niko do sad nije rekao nešto što publika napolje ne vidi. Možda ovo nije pametno što pričam, ali mi ovde stvarno gladujemo, brate, i nemamo kupke, i nemamo, znači bukvalno smo u Survivoru. Ja sam znao da je tako, u životu ne bi ušao ovde. I nisam gledao reality i ne znam gde sam ušao i ono, bukvalno gladujemo, vi to ljudi ne vidite, vi vidite samo svađe neke ovo ono, mi ovde bukvalno se svađamo oko jednog krompira, ono to ovde niko neće kaže, ne znam iz kog razloga, ali bukvalno nemamo šta da jedemo, svakih sat vremena izbije neka tuča oko jela i tako.